tratti sa Počelo je na badnje veče 6. U Srbiji poslednje 24 sata 7 preminuo je 729 pozitivno, među testiranje osirao 17. Prema u 7 u bolnicama je 291, 15 na respiratoru. Posle BB kardiologa 10.000 pacijenta više mesta. Idemo na drugi čas, žurka. Ajde. Život. Počelo je na badnje veče 6. januara. Do nekih sela mogu da se probu spasioci. I već je bilo ozbiljno. Ostalo je bez struje oko 1500 domaćinstava. Padalo je istom snagom danima. Oko Vlasinskog jezera visina snega je oko metar. Objavljena je vanredna situacija. Zavejana je većina planinskih naselja. Pa se malo smirilo nešto kao zatišje, a onda je krenuo drugi talas. Snežna mećava preti da uništi sve stoji u prethodnih 8 dana urađena na račišćavanju snega. I počela je opšta borba sa snegom. Za svako selo. Svaku kuću kruže se krovovi kuća i staja. Za stare i siromašne. Pomoć vojske naše, zahvaljujemo se njima, a nas ne bi otišao samo Đuđa. Zima tek počinje. Važno je spremiti zalihe, krv, prašno, hranu. Ali još važnije je da znaš da nisi ostavljen i prepušten sam sebi. Zima je počela bez snijega i bez minusa, kao i unazad 10 godina. Priča se o globalnom otopljavanju, kiše je sve manje, a i prošla godina bila je sušna. I jesen je bila blaga i bez padavina. A onda, za dva dana, snijeg je zatrpao pola Srbije. Planinska sela su ostala odsečena. Na udaru su staračka domaćinstva. Vesti o zavejanima, neprohodnim putevima traju kratko. Nestaju kućne zalihe. Niko ne zna kakva je stvarna situacija. Odlazim na jugoistok zemlje. Opština Surdulica. Planinski kraj. Vlasinsko jezero. Leti, ovde je bajka. Ali sada? Na Vlasini postoji jedan glavni put koji povezuje Vlasinu i Crnu Travu. A sve ostalo su zemljani putevi koji vode do planinskih zasoka. Ovde ih zovu Mahale. Ovo opština Surdulica. U toku noći dana napadalo je još 80 cm snega. Zavejano je 10 cela oko Vlasinskog jezera. Pokušat ću da dođem do najudaljenijih kuća do Mahala. Do njih niko još nije stigao. Odsečeni su 14 dana. Glavni put se održava, ali za noć napada ponovo, tako da danima iste jedan isti put. Stigao sam u sred noći, a ujutru zatekao ovo. Auto sam ne vidio snega. Samo za noć napadalo je novih 40 cm snega. Najbolje nekako meni se čini ručno. Da se napravi najveći efekat. Ovo ga je spreman. Pošao sam na nos. Ovako sa glavnog puta, koji jedini je i raščišćen, sve izgleda planinski belo i idilično. I zatekao sam sportiste deo naše atletske reprezentacije. Pripremaju se za olimpijske igre. I treba im nadmorska visina i razređeni vazduh. A tu su i džudisti iz Niša. A sreo sam jednog gosta iz Bugarske. Kaže, čekao je da se zaledi jezero, kako bi izbušio rupu i spustio varalicu. Fanatik za ribolov na ledu. Tek kada sam prišao u hotelu, shvatio sam koliko je situacija ozbiljna.
Tu je krizni štab. Na raščišćavanju snijega radi mehanizacije i ljudi iz Surdulice. Ili para, nešto je stigla Srbije. A u pomoći stigla je ekipa Beograd puta sa gorivom, kamionima, buldožer. Još da je uradi, radi se gdje gdje puta. Krizni štab, sastaje se dva puta dnevno, rano izjutra i uveče. Ja moram pristati druge strane, sasvom. Ekipa Beograd puta stigla je sa 10 vozila, 7 građanskih mašina i 3 logistike. Imamo prioritet koje nam daje lokalna samouprava, jer koja zna podnevlje, odnosno zna se stasi u mahalama koja je bolestna po njih i gdje ima prioritet. Proćemo ponovo i uradimo na čemu što je magistralna trasa, pa onda se prilaze na halama, koliko god da pada, moramo biti uporni. Koliko radite? Nećemo izgubiti izgubiti. Radimo 12 sati, jer smo sve cenili da noću nema smisla. Ne vidite, ne vidite ture puta. Ne vidite jedino po krošnjama Vrvica. Dok će da se praci. To su uslovi koji jednostavno ne doživljavaju da krizi. Koordinator kriznog štaba je čovek iz ovog kraja i on tačno zna prilike od kuće do kuće. Ima bolje, imali smo dva slučaja, kosna slučaja. Jedva smo probili puteve, da se srkane uvečim satima sa srkanjem zakranjem u 4 sati. Prioritet je sad da se očiste tamo na bolestni ljudi, Mahala, Bankovi, Majdini, Strahinjini, onda Brunac, tamo gde ima poljoprivredno domaćinstvo, to je registrovan čuva stoku, u Špitu je sa hranom. Moj Špit je drugi slučaj. Prioritet. Ekipe na terenu još uvijek neće doneti olakšanje Mahalama. Nove naslage snega vraćaju mehanizaciju na početak. Tačno postoje mesta gde je jači vetar, gde nabija vetar, gde slaže više snega, tako su smetovi ovde negde i po 2-3 metra. Gorane, koliko je ovo već? Koji dan? Koji dan? Ovako da li ve? Mada nam dana ropa. 7-8 dana. I svaki dan po pola metra. Ne, I pustimo krave da piju vodu i one izađoše, pobežeš. Kad je to bilo? Pa sinotam pobegoš i ceo put išao. Daj me malo. Baš je naša blazina zaustavena, nemamo autobus, nemamo ništa. Relacija promaja, nikakav prevoz nemamo. Jedan kombi što vozi učenici, jednog učenika samo. Kažite mi samo, do gore ne može do vas da se dođe uopšte. Ne može, sad će polako da idemo nekako i tako. Znači, ja sam sinoć vidio. Sinoć smo vidio. Išli smo dalje do Mahale Bankovi da posjetimo još porodice. Ljudi sa sela su se pripremili. Imaju drva i dosta hrane. Veliki sneg njih ne čini nesrećnim. Ali mi smo društven narod i volimo priču. Dajmo neke ako ima neke dobre. Nego i pa je veće da plaće. Ajde.
Sve bude lakše kada te neko obiđe i pita kako ti je. A najteže je opet kada si sam. Veliku odgovornost za seoska stanovništvo imaju pre svih opštinske vlasti. Ali kada je vanredno stanje kao sad, onda se to tiče svih nas. A sneg i dalje pada. Don't.